povodom Dana zaštite životne sredine, odred izviđača Mlava Petrovac na Mlavi, utorak 5. juna, organizovao je biciklijadu. Start je bio ispred prostorija odreda izviđača Mlava, dvorište stare osnovne škole, a cilj je bio Kamenovo, kod spomenika Pče. Upravo kreće biciklijada, odavde ispred prostorija odreda izviđača Mlava u staroj osnovnoj školi i ići će trasom sve do Kamenova, dakle novom biciklističkom stazom. Ali nešto više o samoj biciklijadi reći će nam i član izviđačkog odreda Mlava, a to je Đorđe Bogdanović. Đorđe, kako ste vi to zamislili danas? Dobar dan. Tradicionalno obeležavamo 5. jun, Svetski dan zaštite životne sredine, našom biciklijadom, akcijom gde smo pozvali naše sugrađane, mlade, stare, decu da dođu i jednom biciklističkom šetnjom na neki način obeleže taj značajan dan i skrenu pažnju na probleme ekološke i na potrebu zaštite životne sredine. Ove godine smo odlučili da putujemo iz dvorišta stare škole do Kamenova, da iskoristimo i novoizgrađenu stazu, gde završit ćemo našu trasu u Kamenovu kod spomenika Velike pčele i tamo će nas dočekati mesna zajednica i pčelarsko udruženje Mlava. Njima smo zahvalni naravno na tome i možete vidjeti polako prilaze učesnici i bit će još više ljudi, nadam se. Vidimo, ima dosta mališana, ima dosta omladine, nekako najmanje ovih starijih ima, ali možda će se priključiti. Možda malo kasne, da, oni su sporiji, pa moramo da sačekamo na njih. I pretpostavljam da će biti lepo i u Kamenovu, da kažemo tako na cilju, dočekat će nas Kamenovci, a ima dosta i Kamenovaca koji voze bicikle. Pa naravno da ima, ima ljudi koji voze bicikle svuda po našoj opštini i po našem gradu, naravno. Biciklijadom, našom tradicionalnom, mi želimo da skrenemo pažnju na to da ljudi mogu da, i trebalo bi, pozivamo ih ovom prilikom, da što više koriste bicikle, pogotovo oko malom gradu. To je mnogo praktično, mnogo brže, efikasnije, nema izduvnih gasova štetnih po okolinu, nema gužvi zakrčenja u samom centru grada, a verujem da mnogi ljudi imaju bicikle kod kuće, samo nemaju naviku da to rade. Trebalo bi da se aktiviraju, steknu naviku da voze bicikle, rolere, trotinete i tako dalje. I nadamo se da će u gradu biti više bezbednih mesta i prilaza, prelaza, staza za bicikliste, da bi i bezbedno mogli da voze bicikle, uživaju u tome. Pa ako ništa drugo, Đorđe, neka se vozi bar ovom trasom Petrovac-Kamenov, ovom novoizgrađenom biciklističkom stazu. Po potrebi, naravno. Može tuda, može po parku, za sad je to jako lepo i okej. Vozilo se i novo izgrađenom biciklističkom stazom Petrovac-Kamenovo. Na cilju Kamenovu bicikliste je u ime mesne zajednice Kamenovo dočekao pčelar Miroslav Ljubomirović sa mednim ponudama u vidu medenjaka i meda. Sve bicikliste ovde dočekali su ih domaćini iz Kamenova, pre svega Miroslav Ljubomirović. Evo ovde vidimo dosta ponuda, pre svega pčelinjih proizvoda. Pa da vam kažem, ovo mi je sad nametnutna uloga. Da ne misle gledaoci da sam ja opet tu u nekoj žiži interesovanje i tako. Jer svi su mladi otišli na utakmicu derbi. Barač se igra sa Bošnjakom, pa ako Kamenov pobedi ulazi u veći rang. A evo ja sam imao to zaduženje da tu dočekam sa bratom životom, sa suprugom i sa još par pčelara da donesemo pčelinje proizvode, medenjake. I mesna zajednica je donirala kiselu vodu, sokove, jer predsjednik mesne zajednice se izvinuo i on mora da bude tamo da primi pehar i tako. Važno je da se nešto dešava u Kamenovu, da se vidi da i mi očuvavamo tu našu okolinu, da ne trujemo, da ne zagađujemo. Evo vidite, ovdje je trava koja se redovno kosi, ne prska se ništa i tako.
I ovo je lep humani gest da deca dođu, da od malena uče šta treba. Pa sam htela da vas pitam, kako je vaše mišljenje o ovoj samoj biciklijadi? Izuzetno je dobra i poučna. Evo tu i moj unuk koji je prvi razred i on je došao biciklom od škole. On je biciklom otišao u Petrovac? I biciklom došao u Kamenovo i tako. Izuzetno dobra stvar i treba deca da se edukuju, da bude što manje poroka. Poroka ima mnogo i što se tiče droge, što se tiče ovih drugih, da ne pričam, verskih ovih, nazovi pod znacima navoda, Jehovini svedoci i sve ostalo. I tako, bolje u izviđačima, bolje u fudbalu, bolje u rukometu, odbojci. Imamo stazu i opština je tu radila izuzetno dobro, imamo i ulično svetlo i noću šetamo i tako. Baš je stvarno ono, hvalim na svemu. Godinu i jače možda sam izviđač odreda mlave. Pa da. Mnogo mi je, da, super je i treba češće ovako. Svarno i lepo nas su se dočekali i sve je bilo. Ja se zovem Ignjat. A ti se dopala ova biciklija? Da. Voliš voziš biciklija? Da. Tebi? Ja se zovem Višnja i sviđa mi se. El voziš inače biciklija? Da. Vas dve, da li ste uživali, to jest ti? Kako se zoveš? Mina. Da. Veoma je zabavno i sada ćemo upravo da igramo još neke igrice, tako da ćemo još više da se zabavimo. Inače ti si aktivni izviđač? Da, već 4 godine igram na izviđače, skoro 5. A inače voziš u slobodno vreme bicikl? Da, i bicikl i rolere. Jakove, hoćemo da kažemo nešto, hoćemo da otpevamo nešto. Šta je mikrofon? Ovo je bio prvi nastup Jakova na televiziji Mlava. Mladog biciklista. Kako se zoveš ti? A koliko imaš godine? Jedno. Kako voziš bicikl? A koga te vozi? Mama? Mama. Biciklijada na kojoj je učestvovalo 65 biciklista i mlađih i onih malo starijih je još jedna uspešno realizovana akcija odreda izviđača Mlava, čiji je cilj očuvanje životne sredine. Ove mlade entuzijaste u narednom periodu očekuje smotra izviđača koja će biti održana u Beogradu na Adi Cigali u periodu od 27. jula do 4. augusta.